kad ste to rekli, uvek me je zanimalo kako su se tada pravile na tim strmim liticama. Uvek gde god ranije kad sam vozio motor, kad prođem negde, uvek mi prođe na misao kroz glavu kako su tada bez mehanizacije ljudi pravili te građevine koje su impozantne. Pa znaš kako, jedan od najvećih, da kažem, izuma, nije to izum, ali to je jedan termin kada su braća složna, kako kaže u Svetome pismu, kako je divno i krasno kad braća žive zajedno. I onda su oni primenjivali nešto što se zove moba. I onda se skupe i dođu i, evo, na primjer, ovde u selu gde ja živim, znaš kako su pravili kuće. Na primjer, kad je došao moj čukunđad ovde da pravi kuću, onda su svi koji su tu već živeli, napravi se radna akcija i oni kuću podignu, razumeš, za čas, za nekoliko dana ili, razumeš, maksimalno par sedmica. I to nisu bile velike kuće i palate, nego su bile objekti za spavanje, da može da se provede. Oni su stalno bili napolju, u prirodi i tako dalje. I oni su te kuće brzo pravili. Tako i ovde kad su se pravili ti utvrđeni gradovi da bi se zaštitili od agresora, jer Balkan je kao sedište Ilira bio stalno pod udarom sa istoka od strane Grka, sa zapada od strane Rimljana. I oni su pravili utvrđene gradove gde su se sklanjali od agresora da bi mogli lakše da se odbrane sa... To je jedna vrsta gerilskog ratovanja. Oni su ratovali njih kao manjina protiv većine. U poljima su se bavili proizvodnjom hrane i stočarstvom, a u tim gradovima su, kad je bilo potrebe, se sklanjali. Tako da to je bila veština gradnje o kojoj mi ne znamo ništa. Pa ti danas ćeš jako teško naći, možda samo u Dalmaciji, ljude koji rade sa tesanim kamenom. Ti ćeš naći u Crnoj Gori i kod nas ljude koji uklapaju kamenje, onako krupno kamenje kako iz prirode, pa ga on uklapa i onda je to nepravilnog oblika. Ali tu kad bi bio samo neki malo blaži potres zemlje, to bi se raspalo, jer ne stoji prizma, odnosno pravougalni objekat, ne stoji jedan preko drugog, pa da je stabilno. Nego oni su, znaš, onako uklopljeni nepravilnog oblika i to s aspekta statike nije mnogo sigurna gradnja, znaš. A u Dalmaciji još uvek postoje ljudi koji zidaju sa kamenom, koji prave tesani kamen, koji, znači, oblikuju kamen u ovakvom obliku, znači u pravougalnom obliku. Stavimo ovde da ljudi vide, kao što je telefon, i to je otprilike kao kameni blok širine 30 cm, dužine koliko mogu da izvuku, debljine isto koliko mogu da izvuku. Ali obično bude 30 puta 30 i u dužinu koliko mogu od kamena da dobiju. I onda oni ređuju to kamenje. Ti ćeš danas teško naći ljude koji se bave proizvodnjom tesanog kamena. To je skoro nemoguće. Ja kad sam ovde kuću pravio u selu, našao sam jednog čoveka iz Čajetine koji je rekao da može da mi uradi tesani kamen, samo treba će tih oko 60 kubika koliko je meni trebalo, koliko sam ja tražio, oko 3 meseca da napravi. Da to napravi. Zato što oni se time ne bave, time se retko ko bavi, jer ljudi prave ove papirne kuće od ovih blokova i onda stavljaju stiropor, taj neprirodni materijal sa spoljne strane. U stara vremena su ljudi znali te veštine pravljenja od tesanog kamena, znaš. I onda su oni pravili kuće i te zgrade, to je sve tesani kamen. Ti kad odeš sve te utvrđenje, to je taj pravougalni tesani kamen. Nije to taj neoblikovani, razumeš, iz prirode ga uzme i ugrađuje ga. Ne. Tako da, eto, tako da ćemo da postimo Tvrđavu Klis i mnoge druge koje otkrivamo. To je sve zakopano, dragi prijatelji, ali mi ćemo to sve da otkopamo i da vaskrsnemo našu slavnu istoriju.